Da lupaš se koji kura dužiš? Da, ja sam, imam lagu. Evo duše. Ovo molim te, ostavi. Dobrodošli na koordinirani podcast, podcast da ćemo obrađivati razmaze teme od automotu sveta do treniranja muzike. Teško zazim se dozum sa kazma i ironi, ako vam se ne sviđa da sam nešto uvredi, iskreno zboli kurac, uživ. Dobar dan i dobrodošli u novi Not Ordinary podcast. Sa nama je tu danas gost iz online biznisa, marketinga, posla na daljinu i generalno iz sveta današnjice. Danas je tu sa nama Nemanja Todorović, zvani Todor. Dobar dan. Dobar dan. Hvala ti što si danas gost u našoj emisiji. Drago. I po prvi put, jedan ozbiljniji gost u našoj emisiji. Pa da počnemo, prvo mogu bi da nam... Sad, koliko sam ozbiljno, vidjet ćemo. Vidjet će ljudi, da. Mogu bi prvo da nam se predstaviš. Odakle si? E, polako, ja sam Nemanja Todorović, imam 23 godine, pune. Pune? Pa, pune sad. Možemo smanjimo, ajde, pošto snimamo, rećemo 21. Kamera skida dve godine. Mislim, ako se ne primeti, udebljava kamera, to je sve okej. Okay. Da, ovako je fit, dečko. Pizzom, super. Dolazim iz Novog Sada, relativno. Tu sam odrastao, rođen sam u Bosni. Zapravo, ovo nisam ni ja znao. Da, pa rođen sam relativno u Bosni, ali zbog rata i tih 90-ih, sve što se izdešavalo, prešao sam da živim u Novom Sadu, tako da mogu da kažem da je Novi Sad moj grad. Tvoj grad. Glavni grad. Ovo je moj grad. Malo i moj. Okay. Malo čas dok smo pričali si napomenuo da si otvorio neke svoje firme. Možeš da kažeš nešto malo više o tome, čisto da... E, da, mogu, naravno. Imam jednu firmu koja se već bavi prodajom garderobe. Sad je u procesu otvaranja još jedna firma. Očekujem negdje od nove godine da će bude realizovana. Mnogo zbiljniji projekat na mnogo višem nivou, konkretno za cijelu Srbiju. Smatram da će donesti velike prihode, tako da nećemo puno oko toga, ostavit ćemo... Da, ostavit ćemo. Od januara da vide ljudi. Od januara da ljudi vide šta ih očekuje, zanimljivo. Ostavit ćemo link, to jest profil njegovog... Tako je, da. Leo kompanija, da možete profil, da posjetite. Može se proveri sve. Garderoba vrhunskog kvaliteta. I nije baš toliko skupo. Može svako da priušti, tako da... To je prvenstveno najbitnije, da se priušti narod. Pa. Možemo početi prvo sa time, da nam objasniš čime se konkretno bavi tvoja firma. Pa, konkretno moja prva firma se bavi postprodaja. Znači, imamo naše dobavljače koji rade za najbolje poznate kompanije po Srbiji, poput Fashion Friendsa, Zare i H&M-a. I samim tim garderoba koje oni nabavljaju, dobijamo po mnogo nižim cenama i mnogo pristupačnije. Nego sama radnja? Pa vidi, u samoj radnji su cene malo naduvane kao i za sve, ali kažem ti, opet klizav je teren, pošto sarađujemo preko Instagrama trenutno, pa ljudi nisu toliko u poverenju kad radiš online nešto. Da, ima puno onih profila koji malo i zeznu stvar, pošalju nekad nekvalitetnu robu. Slažiš se s tim. Tako da, ima svega, ali, kažem ti, gura se na nekom ozbiljnom nivou sve, a vidjet ćemo dok li će ići. U saradnji si isto i sa autoškolom jednom. Da, to što se tiče mog Instagram profila i mog influencinga bivšeg, u saradnji sam sa par kafića gde mi konstantno traže zaposlene kad im je potrebno i u saradnji sam sa jednom autoškola Red Devil gde smo sklopili jako dobar odnos gde ljudi koji se jave na profil tvoj? Moj profil u DM mogu da dobiju kod preko kojeg dobio i dodatni popust za polaganje. Pa, s obzirom da se od ove godine povećalo polaganje, to će im super doći. Pa, vidi, sad mogu iskreno kažem da je cena otprilike oko 91.000, ako se ne varam. Možda i malo jača čak. Malo jača čak, eto, nisam toliko zalazio u tu tematiku, ali vidi, ja kažem, uvijek taj popust je dobro došao. Popust je popust, pa kakav god bio. Slažem se s tim, skroz u potpunosti. Malo čas si napomenuo da si se bavio influencingom. Se baviš i dalje time ili da li imaš dodir sa tim?
ovako, zbog nekih ozbiljnih poslova u koje sam ušao, koje ne bi sada spominjem, malo sam izašao iz svih tih voda, ali ima, kroz neku ruku se vodim tim influencingom i dalje, samo mnogo, mnogo manje nego pre, da. Ko što sam radio. Ti je prijao taj vid populacije? Mislim, populacije. Populacije, ajde, da je nazovemo populacijom. Izrađen je brand u jednu ruku, izrađeno je ime, samim tim, ime Todor, koje potiče od mog prezimena, izgrađeno je, ljudi prepoznaju to gradu, povezuju s nekim stvarima, što je skroz okej u jednu ruku, mada opet kažem, gde imaš i dobru stranu, imaš i lošu stranu. Dve strane medalje uvijek postoje. Tako da... A zašto baš Todor World? Pa vidi, samo ime Todor je došlo, kažem, od prezimena i to mi zvučilo mi onako jer sam to dobio otprilike po mom ocu. Jer to je bio nadimak mog oca jedno vreme. Pa je bilo Todor Junior, pa ono junior već postao. Da. Kako sam sve stavio. Junior je već i odrastao. Odrastao sam i samim tim je ostalo Todor, a Todor the World je ostalo iz jedne priče kad sam radio jedan marketing preko Instagrama. To je multilevel marketing, Lajkonet je u pitanju, mogu otvoreno da kažem. Srađivao sam sa mnogo jakim ljudima iz sveta što se tiče Instagrama. Tu sam naučio neke stvari. Poučne? Pa poučne stvari. Onda je bilo, ajde napravi neko zvučno ime za Instagram koje je upečatljivo. I samim tim, ajde kao Todorov svet. Što da ne, kad ljudi upadnu na Todorov svet, vide o čemu se radi, da. Kako se radi, kako se živi tačno u Todorovom svetu. I kako Todor gleda na sveta. Kako Todor gleda na svet. Samim tim, odatle i to ime, da Todor voli. Dobro, malo čas sam primetio na tvojoj ruci da imaš tetovaže. Koliko ih imaš? Imam na sebi jedno... Pa da te ne slažem, jedno 15 tetovaža. To sam radio sve iz ljubavi, Je li imaju neko značenje posebno ili si neke radio čisto zato što ti se sviđaju? U suštini, svaka tetovaža mi ima neko moje specifično značenje, gde se vuče iz detinjstva uglavnom. Jer, to ajde, ne pričam sad puno, ne dužim u tu tematiku, šta sam prolazio kroz detinjstvo, da. Kažem ti, ima i to specifično značenje koje neki ljudi razumeju, neki ne razumeju, od čoveka do čoveka je sve. A ti prave problem, mislim, sa klijentima koji sada sarađuju sa tobom, da li ti nekad pravio problem ili imaju neki ljudi, možda imaju predrasude zbog toga? A vidi, što se tiče toga i predrasuda, ljudi ih uvek imaju. Ljudi kad vidi se tog jednog momka koji je kratko ošao ili nešto, povezujete s mafijom direktno ili se ne bavi čistim poslovima. Dok drugi ljudi to gledaju kao umetnost. Sad sve zavisi na kojoj si strani, i kako... Ako si istetoviran, onda gledaš na umetnost, ako nisi, onda gledaš na mafiju. Da, vidi, sad sve opet kažem... Sve što bi se rekao. Opet ti kažem, postoji jedna jako zanimljiva slika, imao sam negde taj screenshot, gde postoji čovek i kao tu mu je sad krvava majica i on je čovjek bez naočara, i on se smatra kao ubica. A pritom kad se stavi naočare, čovjek se smatra kao umetnik. Znači, jednostavno, naočare promene profil čoveka. Da. Sve zavisi kako čovjek gleda. To je isto i kad si zaljubljeno, imaš ružičaste takozvane naočare gde sve gledaš da ti je sjajno i bajno. Sve je sjajno i bajno, ali imaš jednu tamnu stranu. Koju uopšte tu u tom momentu ni ne vidiš. Čak i ako ti neko prigovara. Tako da ljudi, relativno ja, ljudi s kojima sam sarađivao, nisu imali nikakav problem jer bitna im je suština. I ono što ti konkretno radiš. Kako ti izgledaš, to je tvoja stvar. Ne treba da pokazuješ te neke stvari. Slažem se s tim da meni svaka tetovaža koja je urađena na telu, urađena je tako da može da se prekrije garderobom. Tako da ti kad obučeš košulju, odelo ili nešto, to se ne vidi. Da, jedino ako skineš ili zavrneš rukav. Pa smatram da već ako si mnogo poslovan i mnogo ozbiljan da nema potrebe da zavrneš rukav, da bi ti sad dokazivao neke tetovaže svoje, ali veruj mi da 85% ljudi je tetovirano. Pa, današnje je vreme, tako da je mnogo više krenulo da se tetovira nego pre možda ovoj putem pozdrav za Nevena. Da, pozdrav za Nevena, jer se kompletno cela ekipa tetovira kod njega, tako da pozdrav za Nevena.
Dobro, je li ti puno vremena odvraća tvoj posao od tvog privatnog života? Da li puno vremena radiš? Pa, kažem ti, vidi, situacija je takva da svoj posao smatram životom. Tako da to sad kažem, kad odajaš privatni život i poslovni život, ja ne radim nikog, ni za koga radim za sebe, i prvenstveno što više radim... To ćeš više i zaraditi. Sebe ću više doneti, tako da nemam problem to. Sam si svoj gazda. Sam sam svoj gazda, baš to je dobro. To je još bolje, jer ne zavisiš od šefa koji ti naređuje ti radno vreme od toliko do toliko i plata toliko i toliko. Vidim, što pre neki ljudi shvate, to pre će isplivati iz nekih voda. A imaš neke stvari koje te opuštaju kad si sam kući, kad dođeš umoran s posla? Pa vidi, ja imam te neke čudne stvari koje me opuštaju, poput sviranja gitare. Imam te neke čudne stvari da volim da se istučim tako što odsviram muziku, ili volim jednostavno da se relaksiram, da sednem, da pustim mozak, i ako mi stvarno sine, mislim, uglavnom tim razmišljanjima sine, meni opet pada neka ideja poslovna. Opada. I to ako se ne zapiše, to je otišlo u vodu. Piši propalo. Tako da, relativno kompjuter imam jako puno zapisanih poslovnih ideja i projekata, što je u jednu ruku dobro, u jednu ruku nije. Jer ako ti neko uzme laptop ili kompjuter, boga mi, nećeš se dobro provesti. Neće. Mislim, njemu je dobro, meni nije. Pa to ti kažem, nećeš se dobro provesti. A sve je to normalno naše vreme. Jel izlaziš? Je, volim da izađem. Mislim, jedan period života sam baš izlazio... To ono kad se bavio influencingom i sve to. Da, to je bilo baš, ako u jednu ruku, hardcore izlaziti. Gde sam u nedelju po 3-4 dana, ja sam ređa zaredom. I da se pije, i da se izlazi. Jel sam došao takav period života da je kad se zasitiš nečim, da te više ne zanima. Ti nije zanimljivo. I sad ako izađeš, izađeš eto čisto radi društva ili zbog nekog drugog, da bi se oni proveli, ti si čisto tu jer si je. Da. Pa jesi imao neke susrete sa, neću da ih nazovem, da koristim takvu frazu, ali sa devojkama malo nižeg morala koji ti tako prilaze zato što izgledaš dobro ili imaš tetovažu ili... Ne znam, vide punu kiblu pi... Evo ovako ćemo sad oko toga, ćemo se već doteći te teme, jako puno se toga dešavalo, i ja jako to preziram, iskreno, jer smatram da se današnje devojke jako lako prodaju za jako male stvari. Kao što u jednoj pesmi kaže da piće dođe skuplje nego žene. Boga mi. To je već do generacije, do generacije. I do toga kako devojka gleda na sebe. Smatraš da se to drastično promenilo ovim novim generacijama ili to bilo i ranije? Pa vidi, da su počeli rano da rade neke stvari, jesu. Da ne pričamo sad direktno o tome. Ali svako ima svoj život, ne možeš ti da utičeš na neke stvari. Ja mogu se na dan savjet da uspore s takvim stvarima, ali 85% njih neće poslušati to, tako da... Ne vredi bacati reči u vodu i trošiti ih. Ali dobro, generalno i vreme se menja i vreme brzo ide. Slažem se, vreme... Vreme je nešto što ne možeš vratiti. Jedina stvar koju ne možeš vratiti. Vreme je najskuplje. I ako ga potrošiš, onako... A trošimo na svakakve stvari, tako da... upravo tako. Jel puno vremena provodiš na telefonu, kompjuteru, tehnologiju, s obzirom ti je posao vezan sam za telefon? To je sad jako ovako klimavo pitanje, zato što, kao što si rekao, sam posao mi je vezan za telefon, za kompjuter, tako da relativno jako, jako puno vremena provodim za računarom i za telefonom. Jer samim tim sam, kako sam gradio taj Instagram profil i sve to, počeo sam neke stvari poslije da završavam preko Instagrama. Da, to je sad sve češće. Mnogo mi je lakše da završim preko Instagrama neke stvari, nego te preko telefonskog poziva. Da, lakše nekako kad kuckaš. Znači, pa nije, jednostavno imam toliko komunikaciju razrađenu da brže odradim preko Instagrama, nego da sačekam da mi se neko javi, pa taj neko možda zove nekoga, direktno se završi preko Instagrama neka komunikacija. A što misliš o tome što, kad smo se dotakli te teme današnjeg vremena i današnje omladine, što sve više mladih izađe u klub, kafić, nebitno, izađu napolje, generalno svoje mesto na telefonu, niko ni sa kim ne priča. Jer to je ujedno jedan razlog što smo mi napravili podcast, malo da vratimo tu komunikaciju između ljudi, realno. Komunikacija između ljudi, da, slažem se, svaka čast na tome,
Pa vidi, to je danas nešto što ja nazivam moderni svet. Danas je normalno da ti izađeš u kafić i da ja sedim, ja se tipkam sa šest devojaka, ti se tipkaš sa drugih šest devojaka, a mi smo izašli zajedno. Jer, i pijemo za istim stolom, ali... Jer se nismo videli, lupam, tri meseca. Ali samim tim i onda nemaju ni teme za razgovor. Čim tako za telefonom... I naša jedina tema koja će biti, kao brate, vidi šta mi ova devojka poslala. Ili vidi kako ona izgleda i ostalo. Ili da se pohvališ u društvu ili nešto što danas je jako, jako loša stvar, iskreno. To je baš kritična stvar. Se baviš sportom nekim? Mogu da kažem da aj kao teretana se ne računa kao sport. Pa dobro. Ali radim na sebi jednostavno, to mi je isto neki antistres, mogu da ga nazovem, gde kad odem istreniram, osjećam se mnogo lepše. Znači, počeo sam i zdravo da se hranim. U zdravljom smislu koristiš... Vodim računa šta jedem. Vodiš jako računa. Pa da, izbacio sam u zadnje vreme, sam izbacio slatko, da mogu da kada se ugojio, ali otprilike neka 3 meseca sam skinuo 7 kg. E, onda ćeš mi dati tu terapiju da i ja malo poradim na tome. Nije problem. Da ja malo spustim te kile. Mislim da bi i devojci dobro došlo da ja spustim kile, lepše bi izgledao. Kad smo se dotakli teretane, pojavilo se sve više i više na internetu i na Instagramu, Facebooku, nebitno, puno ljudi koji se nazivaju life coach. Šta misliš o tome? Life coach? Da li je to uopšte profesija? Pa vidi... Life coach ne može biti profesija, relativno, to je čista psihologija. Igranje s ljudima, igranje sa ljudskom psihologijom, tačnije. Pa dobro, i to se zarađuje, realno. Pa vidi, zarađuješ, opet će se pogrešiti zarađenim glupim ljudima. Ali jebi ga, tako je. Pa danas u svetu prolazi prodavanje magle. Slažeš se sa mnom. Da. Znači, imaš jako puno ljudi. Da uzmeš teglu praznu i da je zatvoriš i kažeš magla, 50 evra, ljudi će kupovati. U jednu ruku. Ali ljudi su počeli prodaju maglu i onda dođe do onog nepoverenja između ljudi. Kad shvati da je zajeba. Da je nekog zajeba. Da. Znači, hoćeš da kažeš da life coach... Vidi, life coach... Pa vidi, svako treba sebi da bude svoj life coach. To je najbolji savjet. Jer ja slažem s tim da ti možeš da primiš savjet od nekoga koji je uspešniji, koji je bolji, ali... Ko se duže bavi da time. Da tebi neko organizuje život i da ti neko govori svaki dan šta i kako, mislim da je to prodavanje magle, iskreno. Jer ne može neko drugi da zna koliko ti sam možeš. Slažem se sa time. Rekao si da se baviš teretanom, da se malo nadovežamo, ne znam koliko ljudi, da li iko je uspeo da isprati tvoj Instagram profil, ali ranije na tvom Instagram profilu si postavljao slike u armiji, nekim maskirnim modelima sa puškama, šta je to, šta je to uopšte? Uniformisan je to, čuveni Airsoft. U jednom sam se bavio profesionalno jednim delom Airsoftom, tu sam dobio jake konekcije baš sa policijom, u suštini jako dobar sport, po savjetu bi si ima da tu, ekipni sport, je tako? Ekipni sport i relativno komunikacija između ljudi je jako dobra, jer si povezan s ljudima koji su možda čak i bili u vojsci i naučit ćeš neke stvari, a i samim tim proživljavaš neke stvari. Jer ti dok igraš airsoft, nekad smo znali da igramo 25 na 25, 50 na 50, i kad viš oko sebe 50 uniformisanih ljudi, gde ste svi tu da bi preživeli, gde ste svi kao jedno, gde imate komunikacije, znakove, pokazivanja, sve smatram kao jednu mnogo, mnogo dobru lekciju. I kažem ti, jako bih voleo kad bi mladi mnogi počeli da se bave time, jer stvarno nije opasan toliko sport koliko pričaju, jer ako se poštuju sva pravila koja treba da se ispoštuju... A gde možemo, to da treniramo? Pa, to se ne trenira, to je jednostavno hobi, jedna vrsta hobija. Ja ga i dalje, mislim, ja se i dalje bavim time u jednu ruku, ali trenutno Action Sport Field, mislim da se zove tako, u Veterniku imamo jedan teren. To nisam znao. Da, imamo baš kod nas u Veterniku jedan teren,
Nije skupa renta, tako da... A kakve su te kuglice? Mislim, jel boli kad te udari? Pa to su plastične kuglice, znači slična priča je kao paintball, a samo što su kuglice plastične i ne ostavljaju nikakvu boju. I sam vid igre je igra na poštenje. Tačnije ti kad si pogođen, niko drugi ne može to da odvrdi nego sam ti. Da. Tako da kad ostiš da si pogođen, dižeš ruku, govoriš da si pogođen i izlaziš. Ali ima puno ljudi koji ne kažu igre. To. Koji malo, postoje da kažeš, varaju. Postoje ljudi koji varaju, ali gledamo što manje da ih bude. I zato se odabrana ekipa uvek skuplja koja će igrati. E, imaš neku svoju ekipu? Da, trenutno je bio u Airsoft Team Dukes. Tu je već ozbiljna ekipa, mislim dalje su aktivni, možda se provere sve. Imaju svoje te... No, vidio sam na Instagramu da se baš baviš time, mislim kao hobijem. No, jako dobro izgleda. To s Instagrama relativno to što se gleda, to je, kažem, povezano malo više sa Beogradom i s nekim drugim obukama i pričama. Jel pratiš reality? Sam malo te uletim na tu loptu. Pa evo iskreno da ti kažem, ne pratim, ali sam upućen naravno kroz društvene mreže u dešavanja, jer samim tim imam par drugara koji su iz reality-a. Sam je poznat David Dragović, moj brat Ludi. Pa sam kroz tu neku komunikaciju s njim upućen šta se dešava zbog Dejana i tih nekih stvari, ali kad nisam neki ljubitelj, smatram je to gubljenje vremena u jednom. Ali bi ušao za neku određenu sumu novca? Pa, vidi. Moj odgovor sam rekao, moj odgovor nije sigurno da. Ali sam čovjek koji voli izazove, tako da... Ti bi to smatrao izazovom? Pa smatrao bi jednim izazovom, jednom ostom izazovom, Tako da, što da ne, mislim? A jel postoji neka suma ispod koje ne bi išao? Suma novca? Pa, sigurno se ne bi prodao za jako male pare. Jer sam, mislim, da vredim mnogo... Mnogo više. Tako da... Mitroviću ponudi, pa ćemo vidjeti. ti čutno? To što se današnje vreme svelo na to da je mladim ljudima, maloj deci, nebitno, više idol neko iz zadruge ili parova, neka budala da tako kažeš, nego, na primer, da postanu glumac, na primer, lupam sad Miloš Biković, možda neki pevač ili tako nešto, nego se svi generalno gledaju na njih, na reality zvezde, da tako kažeš. Reality, opet ti kažem, ne pratim toliko da bi mogla ti kažem puno o tome, ali to što kaže se klinci ugledaju na reality. Ima jedna anegdota vezana za reality, sad ću da skrenem s teme na brzinu, samo za poruke vezano. Na primjer, ta anegdota je jako kritična, da ljudi podržavaju tako neke stvari, jer se neko svađa tamo. Sam pokazatelj da je ljudima bitniji tuđi život. Nego lični. Nego lični život. To da mladi se ugledaju na takve ljude, to mislim da je odgoj iz kuće. Iskreno. Jer samim tim moja porodica ne gleda reality i stvarno smatraju reality u vremenu. Znaš kako ja to gledam? Ja to gledam kao eksperiment neki. Znači, da uzmeš, ja ne znam koliko tu ljudi ulazi, 30, 40? Ne. 30, 40 loših ljudi i spojiš ih u jednu kuću. I da vidiš na šta će to da ispadne. Kao da su demonizovani. Tako se ponašaju. Pozdrav za Mire Ljubo Petrović. A šta je gore po tvom mišljenju? Biti neko iz realitija ili biti neki čovjek koji šalje poruke za reality i šalju se milionske poruke, a na primjer za neko dete drastično manje suma? Ako ćeš to da gledaš tako, biti čovjek iz realitija. Zarađuje tamo. Da, realno. Znači on se u jednu ruku glupira, pokazuje šta je zapravo, zarađuje od toga. Tako da ja smatram da je glupi čovek koji podržava to i šalje poruku za takvo nešto, nego šalje poruku za obolelo dete. A to je jako velika kritična situacija kod nas, što se jako drastično manji broj šalje za decu, generalno, a šalju se milionske poruke za zadrugu i ostalo. Generalno, kad sam već na toj temi, grota je stvarno da u 21. veku zdravlje košta toliko. Da. I da život nekog deteta košta toliko. To je stvarno grota na globalnom nivou. No dobro, tu je malo i farmaceutska mafija aktualna.
I što se tiče sad i ove korone, isto tu je malo Spravo, i nabuđeno. Mislim da je život mnogo bitniji nego novac u jednu ruku kod nekih ljudi. Slažem se. Završit ćemo podcast sa jednim pitanjem na koje ti možeš da daš... Slavno. Sa jednim pitanjem koje ti možeš da daš čovječe, jako čovječe, veliki. Što kada čovječe, potom ja sam se razbudio. Možeš dati podugačak odgovor, a to je neki tvoj lični savjet za mlađe generacije, kako da uspiju u životu, kojim putevima da se bave, da li da biraju društvo, da li da gledaju... Evo ovako, kako da uspiju? Pa ključ uspjeha si sam ti. Mislim, sad ću reći ti zato što pričam s tobom, ali možeš da spoznaš samog sebe. Da spoznaš svoje mane. Kad spoznaš svoje mane i svoje nesavršenosti, da ih u jednu ruku otloniš. Mislim, ljudi smo, ne možemo da otlonimo takve stvari, ali da ih znamo kontrolisati. E, kad znaš da iskontrolišeš takve stvari, onda cilj treba ti bude da svaki dan budeš bolji za 1%. E, kad to uspeš, da si svaki dan bolji za 1%, ti je bio uspjeh za garantom. A da li onda moraju da biraju društvo? Mislim, ne generalno da gledaju sada iz kako se to kaže? Sad ti da gledaš društvo iz koristi. E, upravo to. Ne, ne treba da biraju društvo, treba se družiti sa svima, ja konkretno imam drugare svuda. Samo što nemam toliko vremena za sve. Ja biram s kim ću da popijem kafu, za koga ću da odvojim vreme i šta i kako. Mislim da se ne uvrede, to je da. Relativno takva priča. Ali, pored toga smatram, vodim se jednom rečenicom koju svi znate, ako si okružen sa 5 milionera, ti ćeš biti 6. Tako da, smatram to dobro. Smatram da društvo može da te povuče i na dobro, a i na gore. Ali je bolje kad te povuče na bolje. Sam biraš svoje društvo. I sam biraš kako ćeš da završiš. Slažem se. Da li ćeš završiti loše ili ćeš završiti sa dobrim uspehom i velikom količinom, ne samo novca, nego i generalno ljudi koji te poštuju. Pa novac ne treba da predstavlja sad tako neku kao wow motivaciju. Mislim da je potreban je za današnji život, ali čovjek treba da skonta neke duhovne stvari, kažem ti. Da bude prvo čovjek. Pre svega da bude čovjek. I da bude pošten. Materijalne stvari dođu. I odu. Vrlo lako. Kao što stari ljudi kažu, da sad malo će biti vulgaran, ali dupe i ruke možeš oprati, ali obraz teško. Nikada. Teško. Onaj ko te tako upamti kakav si bio prema njemu, takav ćeš i ostati do kraja. Slažem se s tim. Ništa, Nemanja, hvala ti za današnji podcast. Hvala ti što si bio gost u današnjem podcastu, što si izdvojio neko svoje vreme za nas. Možete nas zapratiti na našem novom Instagram profilu, Notre Ordinary Podcast, tu ćemo izbacivati neke male highlightove i dobijet ćete obaveštenja što se tiče i gostiju i ko sve gostuje, tu ćete moći da postavljate pitanja. Mi se vidimo do sledećeg puta, nadam se da ste uživali sa našim gostom i nadam se ako ga budete tražili da ćemo ga vidjeti ponovo, ako bude izdvojio vreme za nas, a nadam se da hoće. Tako da, pozdrav!